Kafu konzumiraju ljudi širom sveta i smatra se najpopularnijim pićem na planeti, posle vode. Bez kafe većina ne može da zamisli početak dana, a izuzetak nisu ni Staropazovčani. Ne prođe dan da ne popijem, a pijem pretežno kratko bez mleka. I pijem otprilike 2-3 u tog prepodneva i to je to. Nemam neku omiljenu vrstu kafe. Dolazim često ovde bude sa drugaricom, a uglavnom kapućino ovde popijem. Dve kafe u toku dana, znači jedna jutarnja, jedna popodnevna i to je to. I pokušamo da popijemo neku kvalitetnu i to je to. Vaša omiljena? Pa ne znam što kažem, produžena bez mleka. Ja nemam omiljenu kafu, meni su sve omiljene. Ja, pogotovo ovde, ovde je stvarno super kafa. I jako je lepa, prijatna atmosfera i maltene svaki dan dolazim ovde da posetim. Kafa ima svoj dan. To je 1. oktobar, a povodom ovog datuma kafeterija u Staroj Pazovi je već drugu godinu zaredom sa Java kafeterijom iz Beograda organizovala festival kafe. Ono što smo hteli jednostavno da ljude malo edukujemo i da ih malo uputimo, da probaju razne vrste kafe, da se odluče, da budu malo hrabriji za neki novi izazov što se tiče kafe. Milan Jorović, barista iz Stare Pazove, priprema ovaj napitak već 15 godina. Iza sebe ima mnogo obuka, jedino, kaže, nije bio na plantaži, a tajna dobre kafe krije se u ljubavi prema njoj. Voli da je pije, sprema i služi gostima. Tajna je ljubav da se sprema kafa, to je sa moje strane, i ljubav da se pije kafa sa strane gostiju. A Pazovčani najviše vole ujutru espresso, možda popodne kapućino, uveče neku moku, tako slatku kafu. Postoji veliki izbor kafa i svako bira prema svom ukusu. U njenom ispijanju se uživa polako, sam ili u društvu, a za pripremu nije potrebno mnogo vremena. Jedan espresso da bi se napravio, otprilike vam treba, sama ekstrakcija traje oko 25-30 sekundi, plus priprema recimo 45 sekundi, sve ukupno bi otprilike trajala jedna priprema jednog savršenog espresa. Procenjuje se da se dnevno u svetu popije 3 milijarde šoljica kafe.